Ja sam pretpostavila da će da bude verovatno najzapaženija, ali moram da kažem da u stvari, s obzirom da, na to da Vekić Atelier brine o planeti, mi smo odlučili da pokažem ljudima da se od recikliranog materijala, koji je pritom punjen vazduhom, može napraviti isto remek delo i da podržimo održivu modu zapravo. Bravo, bravo. Nadam se da će zaživeti, zaista je fenomenalno i želimo ti lep povod večeras. Hvala, pa Srđan Vekić.